Dobar dan i dobrodošli iz početka. Evo ga. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Današnji video ludilo, neka nova avantura. Možda će nekima biti poznata, ne daj Bože da je nekima poznata, a verovatno većini vas neće biti poznata. Ja sam sad inače došla s posla. Sloba nije mogu, trebao je onda snima ovaj video danas i da vas uputi kroz priču. Ali nije mogao, imao je obaveze, pa tako da sam ja tek sad kad sam došla s posla mogu da vas malo uputim o čemu se radi danas i šta radimo, s kakvim avanturama se srećemo, kao što sam vam i obećavala u nekim prethodnim videima. Danas čekaju nove avanture i da ćemo ih deliti sa vama. Tako da ne dužim više za ovaj uvod. Stisnite subscribe ako niste, stvarno bi nam puno značilo, a vas ne košta ništa. I ajde da vidite šta se radi danas kod nas u Kanadi, u Ontariju, blizu Nijagarinih vodopada. Desi cicika. Pa da. Zna se kome je život najteži. Uživa, gospođa, uživa, sunča se. Sinoć je ovde, ne znam da li je sklonjen. Miša je jednog donosila, vatala, vrtela. Mislim da je gotov i da ga je Sloba bacio. Kućica, sunce ide na ovu stranu, treba se razapne suncobran. Ulica standardno. Čvak, ali nečiji drugi, vidjeli ste već i ovdje u kraju. A oko kuće, oko kuće bez kuće. Ne znam šta da vam kažem šta radimo. Radimo tu izolaciju za vodu sa spoljne strane, jer da je uradimo sa unutrašnje strane ništa nam ne bi značilo. Ne mogu, ja ne smijem da se popnem sad na ovo jer ću da padnem. Sloba je u kanalu, ali bukvalno. Vozača nećemo da snimamo. Evo ga, Sloba dole. Tu je dubina, ja mislim, 8 fita. Pa gdje ću to da vraćam? Pa i ne mogu to da vraćam. Probleme su imali, slušam ja dok vama snimam i slušam, iziščupao stubove od ograde i kaže truli su, šta radim s njima, baca i šta ćeš da radiš. Evo je Medena, nadam se da neće ući u rupu, valjda neće, valjda je toliko pametna. Problem koji su imali danas je taj da je ispod ovog asfalta bio beton. Eno tamo se vidi malo, ja sad ne mogu da uhvatim dobar ugao jer ću da upadnem u... Vidite da viri tamo beton, ne znam zašto, debeo pola metra. I to im je pravilo problem, danas morali su da idu da iznajme onaj, kako se zove, udarni čekić ili ono du. Medena, šta kažeš? Evo ga ovde. Sad bi ja to upalila da probam, ali ne sem odneće me, jače od mene. Zakopali su ga ovde. Tako da, eto vidite šta se tu danas radi i nadam se, evo to je taj sav beton koji je bio ispred, koji nisu mogli da prokopaju, nego su morali da iznajme to da polome. Vidim da se vidi s ove strane. Da bolje se vidi. Znači, ova strana kuće, zadnja strana kuće, prednju ne radimo i pošto su imali problema danas i svakakve izazove, trebalo je sve da se okopa danas. I ova strana ide ovde. I ta strana će znači da se kopa. Evo kao što vidite on kopa. Ove žute zastavice je znak gde je plin. Tamo je merač za plin. I odatle idu plinske cevi. Jel? Do ovde. Znači prednja strana se ne kopa. Kada smo gledali podrum, prednja strana je odlična, nigde ne curi. Znam da bi možda trebalo i to da se uradi, ali onda bi trebao i dek da se razmontira, znači njemu spasa nema, a ovo da se skloni, tako da je to za
Za sada te 3 strane radimo, znači spoljašnja izolacija od kiše, to je, da. Tako, svašta sam vam napričala. Sada sedem malo ispred kuće, ne znam ni šta bih pitala, ni šta ne bih pitala Slobu i ovog dečka što kopaju. Vidim da su se namučili, neće danas sve završiti, ali sutra nam dolazi komšija što živi do nas, on je inače taj kontraktor ili kako se to zove već kod nas, ne znam ni ja iskreno, sad mi ni ne radi mozak, već sam na pola rezervoara. On će da nam izoluje s polja, on znači to radi, to mu je struka. Ne upuštamo se sami da radimo, niti želimo, nego jednostavno eto platit ćemo koliko treba da se plati da taj mir bude zagarantovan. Da tako kažem, znači da nema. Ja rekla sam kad bude počela para kiša ima sedim dole i da pijem kafu i da gledam zidove kako ne curi voda. Jer stvarno mi svaka kišica i vremenska prognoza su mi stres. Tako da, znači to se danas završava ovo pozadi, ova treća strana ostaje za sutra. Sutra komšija navaljuje se još jednim kolegom, to valjda mažu katran, pa onda stavljaju tu, ne znam, plastiku neku, lupam, ne znam. Opet neću biti tu jer radim. Dole u zemlji, ako niste vidjeli, pokazat ću vam sad te cevi, što je ta drenaža. One su stare, što znači da su ne keramičke, nego, setit ću se, nebitno. I svakako kad kopaš ne može ih sačuvaš, znači sa onim kad jedno da ručno kopaš pa da ih sačuvaš. Tako da će ići i nove cevi, plastične. Ta izolacija i onda da se zatrpa. Ja mislim da je to što se tiče spoljne izolacije. Imamo još neke planove za unutrašnju prevenciju poplave. U oba smisla, bilo da je pukla neka cev, da prokišnjava ili da se vraća kanalizacija. Znači imaju 2 opcije. Da li ćemo obe uraditi, ne znam. Koliki smo sa budžetom, ne znam. Ovo je jako veliki izdatak. Ovo što mi radimo je jako, jako veliki izdatak. Pišite u komentarima šta mislite koliko košta ovako neko, znači izolovanje kuće, izolovanje na vodu sa spoljne strane. Ako neko ima iskustva, neka piše ili šta god mislite. I sad kao, spustili smo cenu za kuću, pa je to zato, znaš, eto, vi ste spustili cenu, pa znači svakako, eto, spustili smo cenu za kuću, taman te novce i možda će još i da zafali da se pokrije ova izolacija, ali svakako sutra ako bude išla kuća na prodaju, digli smo cenu kući duplo nego što smo ispustili i nego što smo uložili. Tako da je to jako bitno. Još jedna novost, sad ću vam pokažem. Prvo vam pokažem ove, to se zove whipping tile ili ti drenažne cevi. Sad ću vam pokažem kako to izgleda i onda ću vam pokažem još nešto drugo. Ja se sad nadam da spada, vidi se. Evo, vidi se lepo. Ove cevi, znači to ste vi pisali u komentarima, sve to stoji. Posle prve poplave gde nije imao, uopšte temelj nije imao veze sa poplavom, pa zato nismo ni razmišljali o tome. Ali to su te pa glinene, te neke cevi. To će ići, znači, nove plastične, one su valjda bušne i preko imaju neku navlaku, recimo kao čarapu ili nešto, ne znam. To je to što znam. Ne znam je li ovo neki koren ili šta je, a još i da padnem. Či da se uvatim za ovu ogradu. Da li je ovo neko drvo ili me liči na drvo, sad šta je, ne znam. Vidjet ćemo. Još jedna stvar, posle poplave, to jest pre neki dan primetili smo da nam u kući jako smrdi kanalizacija, znači znate kako smrdi kanalizacija. Šta ćemo, kako ćemo i ovaj dečko što nam kopa da nam predlog da se snime cevi te odvodne, da vidimo kako je stanje i o čemu se tu radi. I dođe čovek vodovodžija sa kamerom i snimi cevi i nađe na nekom 57. fitu, to je znači nekih 17-18 metara, da cevi imaju neki drastičan pad i da voda tu leži i zadržava se. Kada sam ja ovde gde je otvor za vodu, gde je on gurao tu cev, znači to je u terorinoj sobi gde je ovaj prozor dole, nabrojala koracima, znači a to je i više nego što sam ja nabrojala, znači jedno što mi je laknulo, to je da je na, kako da kažem, državno zemljište, gradsko zemljište, i tačno je to ovde, ova erija ovde, koja je već bila rađena i verovatno nešto nije dobro povezano. Jer mi smo se pitali šta je ovde, jer vidite da u ovom kraju u kraju našeg dvorišta, evo vidite Medenu, ima šljunak, pitali smo se, niko nam nije rekao šta se tu dešava.
onda smo vidjeli, malo istražili na internetu, da pre godinu i po, dve, ova kuća je imala menjanje tih cevi. Sve su nam cevi nove, što je jako dobro. Ja bih vam vrlo rado pustila taj snimak kako izgledaju naše cevi, ali ajde, nije baš za YouTube. Ali taj video koji smo platili da imamo tih cevi košta više nego svaki moj video na YouTube-u. Onaj koji mi je najbolje išao i zarađivao košta manje nego taj moj video od 5 minuta. Tako da sam zvala grad, obavestila ih. Trebalo bi sad, juče sam ih zvala, poslala e-mail, poslala video snimak i rekli su mi da danas zovem, zvala sam, niko se ne javlja, ali ljudi su u ludnici. I dalje, što se tiče ovog osiguranja, čekaj da se prebacim da mi ne bude kadar samo ovako. Inače, evo vidite kao što su vama đubrad i sve, znači tako i dalje ljudi samo iznose iz kuća stare stvari. Evo sad ću ovdje, valjda mi neće, a sve mi sunce idu u oči. Evo ovako. Grad je u haosu, dosta ljudi se prijavljuje za tu pomoć, ima tu neki nepovratni ventili, neke pumpe koje izbacuju vodu i ova spoljna izolacija. Traže od grada da bar nešto daju novaca da pomognu stanarima, to jest stanovnicima. Grad i dalje insistira da se prijavljujemo, jer koliko se nas prijavi, što nas se više prijavi, to će više para da mu da provincija i uopšte Kanada. To se deli ovdje, ne znam ni ja na šta i na koliko tih ima tih ne vlasti, nego nadležnih. Ja sam se prijavila za taj jedan program koji daju do 5.000 ili 90% pokrivaju od troškova. Gledam da se namestim, ali nikako mi ne ide, nikako. Mi smo se prijavili, pa sam se još jednom prijavila. Uglavnom, eto, to čekam odgovor. Rekli su tek 24. augusta će vidjeti. Verovatno će oni da podnesu taj zahtev provinciji i uopšte državi celoj, pa da vide da li će osloboditi nešto sredstava za nas građane, stanovnike, jer grad para nema. Dosta ljudi sa posla i kod mene, rekla sam vam već i 7-8, sigurno možda i više, imali su poplavu. Mnogima od njih čak nisu došli ni da seku zidove, da završe ono što su nama završili, tako da smo na neku stranu super. Na drugu stranu, niko iz osiguranja se ne javlja, ni na telefon, ni na e-mail. Kad zovemo, tražite vašeg, to se zove adjuster ili ti osoba koja je zadužena za naš slučaj, ona se ne javlja i zvala nas je dan posle poplave, to je bio 29. jul, posle toga ni traga ni glasa, danas je ne znam ni više nijako datum 17. Tako da, a ja radim ovih dana, danas i sutra do 4:30, pa ću vidjeti onda preko sutra da, jer ne mogu ako sam na pauzi da zovem i onda me stave na čekanje, call centra, znate kako to već ide, nemam vremena. Tako da ćemo vidjeti da ih zovemo i da vidimo šta se dešava, koliko je procena. Zvala sam tog kontraktora koji je bio pre neki dan i kao procenio štetu, neće da mi kaže brojeve. Ne znam, eto, uglavnom vrtimo se u krug, ali opet i do negde smo stigli. Bilo nam je dole u podrumu jedno 7-8 onih ventilatora, 2 ona što isušuju vazduh, pa onda 2 što pročišćavaju, pa još plus moji neki. To su bili juče, odneli sve. Juče ili prekjuče, nebitno je. Tako da, eto, na tome smo danas. Ne znam što bih vam drugo rekla. Ja sam imala u planu da ovaj video budem i ja tu, pa malo i da vozim onu mašinu. Ali se ispalo, tako se namestilo da ovaj dečko što nam kopa i ovaj dečko što će da nam radi izolaciju su se našli, eto, tako u 2 dana i to mora da ide, to ne smije da stoji otkopano tako, jer ako počne pada kiša nešto, to krene da se odroni, onda ovaj dečko ne može uopšte ni da priđe da to kopa i to je onda već posao bez kraja. I ne znam ni ja čega i bez poente, tako da, eto, tako je ispalo. Ja sam danas radila, nisam stigla da vam budem u onom nekom svom fazonu, da uvedem u video, da bude sve to veselo, ali ne znam, možda sutra vidjet ćemo. Mada i sutra radim, a oni nastavljaju. Nadam se da će Sloba uspjeti nešto da snimi. Danas je stvarno, vidim da je već crko. Možda ću i da ga uvatim kasnije nešto da nam ispriča. Opet iz prve ruke. A ja, eto, jedno što mogu da vam kažem da mi se ne sviđa što mi ovako dvorište izgleda, da mi je ono malo tuga kad prođem. Ja kažem iz mog ugla, nisam iz ugla Slobe koji je tu ceo dan, da mi je ova rupa jako duboka, to je, ja mislim, 8 fita, to je nekih 2,5 metra otprilike da su iskopali dubinu. Tako da, eto, to je što ja mogu da vam kažem, a sad idem da im kuvam kafu i da im šta će, da im spremam nešto ladno da piju, da li će da jedu, šta će i kako će, ne znam. Ostajte tu i onda ćemo vidjeti da uvatimo i Slobu malo da nam ispriča kakve on ima avanture danas. Evo ga i Sloba.
spremila sam da jede, najeo se. Sad je negdje Sad, oko pola 8, mislim da će samo u krevet da se baci. pa da, pa šta drugo? Se stuširam i... Kako je prošlo noć? Pa dobro. Dobro, malo me ruke bole. Uštinuo sam prst. Ali ništa strašno. Naleteli smo na neke poteškoće, tako da si im rekla. Pa nešto sam pričala, ali moraš, rekla sam da ja ništa ne znam i ne smijem ništa da pitam. Pa izgleda je staza bila ovde pre nego što je urađen ovaj asfalt. Staza je bila tačno od ovih sporednih vrata, tamo prema ulici i beton. A majstor nije štedeo na betonu. Znači ovako. A baš ispred vrata je ovoliko. Što kaže Marko, sreće pa nije stavljao armaturu. Vi ste jutros iznajmili onu sekačicu da isečete ravno, jel, ovaj asfalt? Pa da, ono, Pa smo- testeru za asfalt, za beton, to smo iznajmili. I s njom smo sekli, ali kad smo došli do tog debelog dole, nema šanse s njom. Ne možeš da priđeš dole. I onda smo morali da uzmemo onaj čekić, udarni, onaj Ovaj? tuk, taj. Tako da, to smo rentali. Sutra ga vraćam ujutru. Neće nam trebati više i... Nadam se. Nadam se. Ne bi trebalo s one strane tamo. Sad moramo pazimo s one strane na plin. Znači, sutra će biti jako jedna strana, ali ovo mora prvo ručno, jel? Za plinski. Pa bit će jedna strana, ali bit će ceo dan. Pa da. Da. A oni ujutru kreću od napred. Pa ja mislim da će ovo sutra biti gotovo što se toga tiče. Pa trebalo bi. Ako ne sutra, prekosutra najkasnije, onda prekosutra Marković kreće zatrpava. On je rekao odmah je, dok mu je mašina tu, šta će. Pa da. Mislim da će čak i sutra možda ovako. Pa da. Mora pazimo da neko ne ukrade bager. Pa da. Da ga ne odnese. Poslije ćemo još malo da snimamo, da ja sednem u bager i... Da. Snimit ćemo, sad ćemo ja da snimim Milicu. Da ona krene u obilazak. I da siđem dole da mi pomogneš, nisam silazila. Šta ćeš dole u rupi? Pa da se snimim za video, pa da kažem ovo sam ja. Ajde, Kako svaki video ja kažem, ovo Da, sam ja da, orala, ovo ovo sam sam ja, slabo ništa, ja kopala ceo dan. Da. Pa radila si. Radila sam i neka sam. Ajde, posle se vidimo kad siđemo u rupu i u obilasku i manje. Za sekundu. To je onda, boga mi, skoro 2,5 metra. A ima tako. Češ donesem metar da ne. Majak. Pa da, ali ovo nije puklo, ovo je tako urađeno. Ili su pukle vremenom od sle. A nema, ja sam 1,70 m. Pa ovdje je bio taj beton, jel? Pa da. Od prozora, ono što. Aha. Zato je zaletio. Da, ali on nije radio svuda i ovo nije uopšte mazano, samo je ovdje mazano. On je tu mazao gdje su prozori samo. Pa ima, vidi se. Ima. Onda je crno. To je nešto strana. Ali nama je dole na tom sastavu curela voda. Vidiš tu, znači do dole da je temelj i da je ta stopa. Ovdje? Ne, pored. To. To je stopa temelja, Aha. a ovo dole je temelj. I tu na tom spoju nam ulazi voda. Da. Jocka šuška. A šta je ovo, betonsko? Ne, to je taj spoj tu. Aha. Ne vjerujem da je beton. Boga mi, Nešto, ja. pa da. Izgrabo mi je kuću. To sam ja lopatom grefao. I dobro i on. I on je sa onom njegovom lopatom. Da. Sa ovom lopatom. Evo to struja bre, majke, sve ono mora pušta. Haj. Jel vidite vi šta sam ja iskopala danas? Evo, našla sam deo whipping tile. To je glina, jel? Kako se to zove? Keramik. Keramika. Glina. Što bi se rekao glina. Ili Sve će to zemlja da izvuče. Ajde, prati me. Gle, korenje, čoveče. Po čega je ovo korenje kad nema drva ovdje nijedno? možda je bilo. Prati me. Ovdje moram brzo da prođem. Zato što je klima na staklenim nogama.
Sigurno ko ja. Ovdje ni nema whipping tile. Ili je izvadio? Šta je korenja, čoveče, ko bi rekao? A ti si tu? Ja te čula vamo s medenom. Još sam se prejela, tek sad vidim. Šik. Da. Ja nemam mikrofon, ja se već ništa. Šta? Nemaš mikrofon? Nemam mikrofon, ništa se neće čuti. Kaži. Kaži. Ništa da kažem da nam je sutra ostalo, evo vam. Da. A tu je ovaj gas, plin. Obeležili su nam gde ide linija i mora ručno. Ručno baću da se kopa. To sam im snimila i sa druge strane. A da, mi žao trebala sam moju slobodno danas da ja malo vozim. I zamisli sam ja bila s vama, pa vi poludili sa mnom. Sreće da nisam bila. Pa vi bi se izvikali na mene i ja bi otišla. Pa, otprilike. A dobro. Nego mi žao kad vidim ovo sve ovako. Raskupa mi se Ja sam kuća. znao da će tako da bude. Ja sam znala, ali nisam tako zamišljala. Jel mogu manji kanal malo? Ne. Evo me, penjem se gore. Možemo još jedan da prokopamo sprat. Evo ovdje kao da je rupica neka u ovom odžaku. A odžaci nakrivljeni sivi. Gde? Cici. A? Ajde. Dođi. Dođi. Ajde. Dođi. Dođi. Pada mi ovo medena sve. Jel ona može da izađe? Pa može, ali bi odronila. Zamisli da odroni. Pričaj našim drugarima kako si onog miša sinoć bacala i ubila i ležala pored njega, bezobraznica, jedna bezobrazna. Jesi ga bacio ti jutros? Nisi ga ni video. Vidi. Ne možeš na to da skočiš, prevrnut ćeš se dole. Hajde vamo. Za malo u kabel da se uvati. Gde mi je cici? Evo me! Vidi pa se prevali dole. Za malo. Nemoj, molim ti, kaže avoid crashing, do not jump if machine tips. Use seatbelt. Pa ima jedna strana, a ovu drugu ne vidi. Sad možemo se, dok Marko nije tu, da se... Ne smijem bre, krenut će stvarno. Vidiš da je tu na ivici sam. Stojim na ivici provalije i pitam se Ima li kraja? da li da skočim ili da gurnem sve oko sebe. Ne znam šta bih pametno rekla. Malo sam i ja umorna, a sloba tek da vam ne pričam. Sutra nas čeka uzbudljiv dan i ja se nadam sutra, eventualno prekosutra ujutru da će ovo bude vraćeno nazad. Opet imat ćemo viška zemlje, ali to će da se sleže. Preko zime i do proleća će biti neki novi planovi. Sloba je trebao danas da snima ovaj video. Mislili smo da će to sve da ide glatko i da će samo da se kopa i da Sloba snimi. Da, ali je Sloba mora, boga mi, dosta i ručno dole da kopa. Tako da nije uspeo ništa, stvarno. Zvala sam ga s posla, ne mogu da snimim i to je to. Ali gledam, snimila sam vam ja sve. Možda će sutra, ali ne verujem, pošto će morati ručno ovdje oko plina da kopa. Neće moći, pa kad ja... Da. Ali napravit ćemo još jedan video. Možda će uspjeti, ako uspije, bar malo da vidi kako se izoluje, bar neki, eto, da prikažemo šta je i kako je. Stavit ćemo. Da. Treba znači ove cevi da se menjaju dole.
ove što su popucale, idu nove, one su sad plastične. Rekla sam kanalizacija, cevi i kanalizacije iz kuće su dobre, novo urađene, jedino imamo problem sa gradom, to sam isto rekla doći će da saniraju, kad ne znam, ali eto. Uglavnom nije naše, još nam to fali da plaćamo i da kopamo. Gledam ono, pogledaj. Šta radiš? Nedena. Cici. Dođi. A ona se javi. Da, gledaj što ide. Upašiš unutra, ne mogu te izvaditi. Dođi. Cici. Ali nije izlazila cela, Dođi. nije prilazila. Pa da, pa bučno je to njoj. A šta mi, a ono je kao ona odvodna. Aha. Pa to je ta bitna, ta. Nije ovo ono što iz zemlje što vidi. Pa da, ono što ide okomit. Aha, oko mi to. Da, ali ne znam da li ćemo mi da menjamo ove cevi. Dobra, ti si rekao sad da ćemo stavljati cevi. Dipping tile pa sigurno da hopa viš da su popucali. Šta ćeš njima? Pa znam, ali to nam je dodatni trošak. Pa kako ćeš bez toga? Misliš da to ne treba? Ne znam, eto. Ne znam, nisam stručna. Da, ne znam, vidjet ćemo šta će ovaj večeras Da kaže, kao, kad da pregleda. majstor. Majstor. Zašto on prvo rekao ne treba, ako stavljamo taj water. Ne, on je rekao jutros da je mislio da se kopa pliće i da se samo do tu radi waterproofing. Onda sam ja rekla njemu ne može se kopa pliće zato što mi curi na dnu podruma, do poda dole. A i rekla sam, pa da, zato i mora, a kad ga otkopaš da poda, onda on sa bagerom slomi dipping tile, zato što je keramička. I onda je on rekao dobro. E sad vidjet ćemo, on menja svaki čas, ali dobro. Da, o tome nismo sigurni, ali eto. Pišite vi u komentarima da li da menjamo to ili da ne menjamo. Pa da. To je znači da, ovo će biti današnji video. Mislili smo da spakujemo u oba procesa. Ali ne možemo, eto, jednostavno da bi izašlo na vreme. Već smo preskočili prethodni video, imamo nešto spremno, neke kadrove, malo smo odmarali. Išli u goste, to ćete gledati negde posle, ali se svakako taj naš mini getaway vikend odigrao pre ovog sad kopanja, tako da smo kao skupili malo snage. Ali rekla sam Slobi, za manje od godinu dana jedan odmor ima da padne all inclusive. Deca, moramo, da. Da, ne možemo, jer ovo je mnogo, ovo ja kažem... Da napunimo bateriju. Jeste. Ali ajde da se završi ovo i rekla sam pozivam sve koji su blizu kad bude padala kiša, a kod mene dole u podrum dok je isečeno na zid da se sve vidi, rekla sam pravim žurku dole, sedimo, svi pijemo kafu, pivo, ko šta hoće i gledamo kako ne prokišnjeva. Da. I uživamo, jer svaka sad najava kiše se tresem i ne znam, imam tako neke okidače. Ako odemo negdje i vraćamo se iz onog pravca gdje smo bili ono veče kad je poplavilo, već me to ono kao okida. Podsvijest. Da, baš imam ono da me strese. Tako da eto. Ja nemam šta da dodam. Sloba se naradio, ide da se kupa i verovatno će on još malo u krevet, iako je dan. Ide beba u krevet. Ja imam još nešto malo posla da završim. Po kući se suđe standardno i još neke stvarčice ovde. I sutra na posao, a oni će opet da rade i bolje što nisam tu. Iskreno, bolje za mene, a i za vas. Tako da do sljedećih avantura, nekih novih videa, ostavite dobro i pišite obavezno u komentarima vaše neko mišljenje. I rekla sam šta mislite koliko košta ova avantura, ali ova avantura, da vam kažem, odmah nije jeftina. To ću odmah da vam kažem, a vi pišite vaše mišljenje koliko košta. Znači, to se zove waterproofing sa spoljne strane. Znači, hidroizolacija sa spoljne strane kuće. Hvala vam na gledanju, nadam se, opet vas podsjećam da ćete stisnete subscribe, nama znači, pogotovo u ovakvim vremenima, stvarno bi nam značilo, vama ništa ne košta vas, a nama stvarno znači i pomaže nas. Tako da ostavite dobro i do nekog novog videa. Ćao!